kada me pitaju šta ti misliš o gondoli, mislim da je svako ulaganje u infrastrukturu, kada se radi o jednom kraju kao što je ovaj, koji je jedan od najlepših krajeva u Srbiji, apsolutno logično i apsolutno normalno, i mislim da bi to unapredilo ono što je turistički potencijal ovog kraja. S te strane, mislim da bi svako normalno rekao za da.